Otac ili sin, Đorđe ili Rajko? Rajko imamo reč. Kažite, Rajko, koliko je kolena unazad ovde pamet? Pa ne znamo tačno, ali baš dugo. Jel tako? Da, po groblju bi se reklo da smo tu možda i cijelih tri veka. Po čemu je dobila Trnava ime? I nekad je bila jedna Trnava, da. A sada su dve, gornja i donja. Doduše, donja je gore, a gornja je dole. Da, palo na opak. Pa bili su Trnjaci kada su starosedeoci došli, oni krenuli da krče i da naseljavaju. Da od šuma i Trnjaka pravili obradive površine koje su mogle da se obrađuju. Ja, tako, i najveće selo u Srbiji po površini. Po površini, da. A Zanja pa Trnava. Kako se provodi jedan dan, duhovni praznik? Ako to nije vaša, koja je vaša slava, nisam pitala? Đurđic. Đurđic je slava, a Đurđevdan je preslava. Ne. Da, obom je vana, tako da, danas i u selu, rekao ste mi, ima neka litija ili šta? Šta mi rekao ste, Đurđe? Sveta Petka se poštuje, ovde velika svetitelja. Utići ćemo baš da vidite. Sveta Petka se, ovdje kod nas je relativno svi praznici jako lepo poštuju. Jel da? Da. Slutovo kad ne treba se raditi. Veterinarska porodica, otac veterinarski tehničar, a Đorđe veterinar takozvane velike prakse, jedan od pet, svega pet možda u Šumadijskom okrugu. Pa dobro, ima nas. Ima vas, jel da, ali nema vas puno. Nema, sve nas i manje. Rajko, vi ste veterinarski tehničar, opredelili ste se isključivo za poljoprivredu kad ste napustili ambulantu, stanicu u Topoli i onda ste krenuli u to uvećavanje, jel tako? Pa da, uvećavanje i poseda, zemlje i uvećavanje stočnog fonda i eto, malo i mehanizacije i sve ono kompletirano. I nisam želeo da napustim ovo, ostao sam tu gde jesam. Gde su moji stari i tako. Ali i vaš sin, pošto je završio fakultet, pa nije da, htio da napusti, kažem, nego ovaj, se vrati. Ja mogu sebe smatram, eto, relativno uspješni čovekom. Sin mi je završio fakultet, ćerka završila fakultet, zet, i on je fakultet, snajka, žena mi radi kao medicinska sestra. Znači, mi smo opet neka školovana porodica koja tako, je ostala, koja je na selu. Imati veterinarsku ambulantu, da. Vaša supruga je takođe inženjer prehrambene tehnologije, da. Oboje ste fakultetski obrazovani, vodite jednu veterinarsku ambulantu, najveću je LT u Topoli. A, jedinu za sad u Topoli koja se bavi velikom praksom. E, to je. Pričat ćemo o njoj. Tu imamo još delatnost. Čime se još bavite? Gazdinstvo da predstavite? Bavimo se voćarstvom. Da, imamo voćarstvo. Imamo 6 hektara zasađenih za sada, ovaj, šljive, trešnje i višnje. Za sada. Pa što vam je sad dominantno? Ratarstvo ipak ne možete, s obzirom da imate veliku farmu bez ratarstva, koliko hektara? Pa radimo negdje oko 35 hektara. Imamo naših 5-16 hektara, a ostalo je nešto ostalo je pod zakup. Ovaj, da vam kažem, ne može jedno bez drugo, jer u ovom vremenu sad, ako misliš da obstaneš, mora da radiš. Da. Mešovita poljoprivreda. Ovo je Šumadija. Ovde ne možemo da se oslonimo samo na jednu djelatnost. Tri generacije u domaćinstvu, četiri generacije, al tako? I tu nam je najmlađa Dajana, koliko? Godinu i po dana? Godinu dana. I podmladak, vi imate i ćerku? Imam ćerku koja je u Beogradu radi. Zetin radi u privatnoj klinici za male životinje. Pa lepo, dobro, i Zetin je veterinar? Da. Pa sjajno. Dobro, idemo malo da obiđemo vaše gazdinstvo, malo da, i vrlo je zanimljivo, ne rekao ste mi za ovčarstvo, jedini ste kad je reč o ovčarstvu sa Safolkovcama u Sumadiji. Ja sam uvek nešto želeo novo, i nove krave, nove neke genetike, novo ovo, novo ono, međutim sad sam, eto, čitajući malo po internetu i ovo opravu, počeo da se bavim. Do sad sam držao ove, imam ih još uvek, Winterberg, ali sad sam prešao na Safolkovce, to sam nabavio gore u Kuli od jednog vrlo proznatog i cenjenog odgajivača. Hanske Đerđe. Hacka Đerđe i ovaj, da vam kažem, zadovoljan sam za sada, mada sam još nov u tome. Ali vidjet ćemo. Idemo dalje. Evo, stiže nam i, boga mi, jedan cheesecake svaka čast. Hvala. Idemo da obiđemo ovu, a pre toga da probamo Ninin cheesecake. Nin
Nina, nekad Marinković. Da. Da li može ipak opet da dam Đorđu reč da mi kaže da su devet generacija, devet koleno nazad, svi su se sve ženi, djevojkama iz Trnave. Da. Znači, toliko je velika Trnava da pa jo, ima dolaz. Recimo da danas familije još uvijek koje nam nisu rode. Ja, to je nevjerojatno. Nina, u kom delu, iz kog dela Trnave si ti? Pa, vrlo blizu, ovde na 5 minuta kolima smo. Ja, da, to znate da se od čitara. Mi se znamo, nas dvoje 21 godinu. Jel da? I onda, tek nekako se to izdešavalo kad smo završili studije, da se mi približimo jedno drugome i počnemo zajednički život posle 21 dana zabavljanja. Pa, boga mi, niste se mnogo mislili, a oboje ste se odlučili da se vratite na selo i stvarno posle završetka studija, šta je prelomilo? Pa, ja sam imala želju kada sam počela studiranje da ostanem u Beogradu, tačnije u Zemunu. Ovo Zemun je naravno i prelep i svašta tu nekih beneficija još ima, ali ipak je moje mesto i ne bih ga menjala. Nina, ti si, prešla sam već na ti, završila prehrambenu tehnologiju na poljoprivredu. Da, da. Đole je doktor veterinarske medicine i logičan put je bila jedna veterinarska ambulanta, jedna od najveća u Topoli. Jedina koja se bavi velikom praksom. Da. E, pa da kažemo malo za ovo 2018. je ova ambulanta. 12. oktobra. Nekadašnja garaža pretvorena u ambulantu. Adaptiranje potpuno, znači, prostor kao što možete da vidite. Znači, za veliku praksu i sve je prilagođeno za rad i sve imamo što je potrebno, uključujući ultrazvučnu dijagnostiku. Koje su usluge pruža ova ambulanta, da kažemo? Čime se posebna tema je sterilitet? Pa, posebna tema je sterilitet životinja, odnosno krava. Tu smo bazirani, ceo naš stručni tim. Jel da? Naravno, uz ultrazvučnu dijagnostiku znatno je lakše i dijagnostikovati, i korigovati, i lečiti, i svašta nešto. Naravno, mora se prati i stanje životinje i ishrana. Tu su mnogi faktori koji dovode u sterilitet. A šta najviše utiče prema nekom vašem istraživanju? Pa ishrana, definitivno. No, da. Ishrana, definitivno. Stočna hrana, šta pa, je stočna hrana? Sastojci koji pa, znači sam. Se mogu po... Pa, postoje, najveći problem je ureja koja se nalazi u koncentratima. Dokle ona dovodi malte ne do atrofije jajnika. Tako da, to je najveći problem. Privukli ste nedavno pažnju medija, otelili ste 3 teleta ovde u šumama. Pa ne samo otelio, ja sam ih i osemenio. I osemenili, to nisam pronašla. To me je zanimalo, vi ste ih i osemenili, time se bavite, ali da? Da, pa osemenjavanje krava, sterilitet, lečenje, hiruški zahvati na životinjama, svašta nešto radimo. Tako da sve što je vezano za veterinu, malte ne mi radimo. Kako da sačuvamo mlečno govedarstvo? Jel postoji način pa, slušajte, da ga sačuvamo? Čuo sam jednog pametnog čovjeka kad je rekao ne treba meni nikakva stimulacija, meni treba samo sigurna cena. Cenu u kojoj se uklapamo i imamo neku priču. Da. U ovom momentu... Koja je to cena? Pa, u kojoj se uklapate? Mnogo veća cena nego što jeste sad. U momentu 55 dinara. 55 dinara sada. Mlekara Milko Praška. Mi mleko predajemo u sirovom stanju otkupljivačima i Jelić iz Kragujevca, tako da... Nema prerade, da li ste razmišljali o tome možda pa, na dužem stahu, ali... Pa razmišljali smo, da vam kažem iskreno, razmišljao sam i da raskrčpimo. Naravno, da. Dolazimo u situaciju, pa svaki dan gubiš 50 eura, pa desi. Kad bi prodali seno, kad bi prodali svoje žitarice, kad bi prodali sve, onda ideš u minus. Mislim, kukuruz, pričamo pšenice i tako dalje. Međutim, kad razmislim koliko smo generacije ulagali mi u ovo sve, da bi imali ovu priču, pa to. Da li bi bio ludo pustiti to? Od kad je krenulo ovo uvećanje? Kad ste vi došli, kad ste se vratili ili je ta, to? To je krenulo od Rajka. Kad je prestao da radi 2007. godine, onda razmišljao o povećanju farme. Tada smo u ovaj objekat koji ima sad 18 mjesta, tako, uveli smo 4 krave. I komentar pokojnog dede je bio, jeli, kad ti misliš ovo da napuniš, nikad.
Međutim, došli smo u situaciju da više mesta nemamo, da moramo da razmišljamo o novom objektu, za tovi unadi prvenstveno, jer više nemamo gde da vežemo. Na ovom redu gde je 18, mi imamo trenutno 21. Kažite nam malo, to je sve cimentalac, čistim ima? Sve čist cimentalac. Naravno, osemenjeno vrhunskim bikovima. Tela si da. Vrhunskim bikovima osemenjavamo. Odakle su ti bikovi? Sad trenutno, pa svi su iz uvoza. Svi su iz uvoza. Kod nas ovde trenutno ne koristimo domaće semena. Kao ni na terenu, ni kod mene. Znači, otprilike što biram za kod mene, to biram i za teren. Oplemenjujem rasve. Rajko, što se tiče, ste obezbedili dovoljno hrane za zimu? Morate da nešto dokupljujete. Imate sami dovoljno hektara da obslužite? Imamo 35 hektara, kao rekao sam, obrađujemo ukupno zemlje. Imamo dovoljno hrane za ovu godinu. Godina iz početka je bila dosta loša, međutim, jesen je dala dobre rezultate, tako da smo skupili dovoljno sena i žitarica. Kukuruz i junje nije malo podbacio zbog suše, ali bit će. Dokupit ćemo nešto... Kako su vaši prinosi bili na vašim granicama? Pa solidni, nije nešto. Suša je... Koliko je bio prinos kukuruza ovde? Pa šta je, oko 3 tone, 3 po tone, nismo imali veći prinos. Ali da vam kažem, suša nas je upropastila, ali šta da radimo? Ovde je bezvodno, nemamo sisteme za navodnjavanje, nemamo ništa, tako da... Nema reka. To je to. A što se tiče krava, velika ljubav treba za njih. I volja. Inače, neke računice i matematike, nažalost, još uvek nema. Mleko, kao mleko, ono je, znate sami, bilo do skoro 30-35 dinara. Sad je izašlo, dobilo neku cenu od 55 dinara. Kada očekujete da će doći na 80? Trebalo bi... Po vašim cenama. Prema cenama u prodavnici, ono bi trebalo već da izaći. Obliznila se jedna krava. Koja je krava? To je ova ovde krava. Pre neki dan je dvojke ostrila je sama. Koliko je to čest slučaj? To je redko? Kod nas je redko, nije. Kod nas je malo neka blizni, ali uglavnom... A to zahvaljujući Đorđu i njegovom osemenjavanju? Ba, nema veze to, ali može i genetika malo krava i ishrana i ostalo. Bilo bi vam žao da se ovo sad ugasi? Kad ste već krenuli... Pa, znate šta je sad veliki problem kod nas? Sve smo usmerili na to. I objekte, i mehanizaciju, i zemljište, i sve je usmereno prema... Za krave. Za krave, za goved. Za goved. Pa on je taj vrhunac, on je na vrhu piramide. Jeste. I šta sad, da prodajemo sve to... Kada sve rasprodamo, šta ćemo onda? Čim da se bavimo? Šta bi, upravo to, šta biste radili? Pa ne znam. Verujte mi, ne znam. Kakva je pristupačnost evropskih fondova za unapređenje ovih stala... Pa oni su pristupačni ljudima kojima treba da budu. ...ovih objekata za držanje. Koliko su oni... Vama dostupni? Nikad, nikad. Da li vi možete da ispunite te uslove? Nikad. Šta je tu za vama problem? Ajde, ne mogu ja, ajde. Kod nas je najveći problem papirologija. Fali nam jedan papir. Uvek fali papir. Da. Ma, stalno nam fali jedan papir. A koji papir, na primjer? Pa ne znamo koji je, kad bi znali, vrlo rado bi ga našli. Ja ništa nisam teo da koristim od tih sredstava, samo zbog papirologije. Jedan vid štednje, kao neka poštanska štedionica za domaćine, je li tako? Da. Tako mi kažete? Da. Bez obzira što profit nije neki, ali to je neka garancija. Pitali ste me u jednom momentu za fondove, da li koristimo, da li ne. Pa ovo su naši fondovi. To su vaše fondove. Izbegnemo, recimo, tu zamornu papirologiju i dođemo do nekih... Gotovine. Gotovine, da završimo neki posao, da uložimo, da kupimo i tako dalje. Ali da širimo dalje. Nekad je, ja znam priču, moj deda je mogao za bika nekad da kupi jedan radio. Šta danas čovek može da kupi? Pa nekad, ali dobro, jeste, mogao je kupi radio, a nekad je jedan čovek držao jednog bika da isplati celokupno dugovanje državi za godinu dana. A šta vi planirate sada sa tim novcem koji je iz ovog turnusa? Koliko uopšte traje turnus? Pa turnus traje od 13... I koliko hrane pojede jedan bik da bi dostigao 600 kilograma? S koliko kilograma? Pojede mnogo. To nema priče. Koliko tona? Pa ne znam, to u tonima nismo merili, ali da vam kažem iskreno, prvih 6 mjeseci ne toliko, da bi posle povećao i količinu hrane i količinu koncentrata i svega toga što mora da prati. Druga stvar, držimo ih 13-14 mjeseci prosječno, od teleta su kod nas. Sa koliko kilograma odlaze? Pa odlaze 600-650 kilograma prosjek.
I ko, gde vam je tržište? Ko, ko? Tržište su šverceri, koji su na kupci. Da. Mi drugi nemamo. Mi... Rajko, vi planirate jedan novi objekat. Vaše su ambicije ipak u tovnom govedarstvu. Da, da. Da proširimo. Da, proširenje. Pa da. Planiramo, pošto mlečno govedarstvo, da proširimo malo više krava ovde da ubacimo, a junice za priplodne i bikove da izmestimo u taj novi objekat koji planiramo da izgradimo ako budemo mogli ili ako budemo u mogućnosti. Sve to zavisi do financija i kakve godine bude. Da. Jer mi seljaci uglavnom živimo ili je godina dobra ili je godina loša. A vi na koje vreme merite uspeh vaše proizvodnje? Da li je to 5 godina, da li je na to 2 godina? Na godinu dana. Nemamo mi mogućnosti. Ima domaćina koji kažu mi to procenjava na 5 godina. Daj Bože. Pa, dobro, svako ima svoje. Neko ima taj luksus da procenjuje na 5, a vi ipak gledate... Mi kraće. Kraće gledamo, da, kraće taj, ali planove pravimo mnogo dalje. Da, da. Kažem iskreno. Mislim, te planove u smislu tog objekta već... Pričali smo zadnjih godinu dana, pravimo, jer to će bude neki slobodan tov sa izguravanjem stajinskog đubreta napolje. Pravimo takve uslove. Imamo teren dobar odgovarajući za te stvari. Šumadijski teren. Da ga iskoristimo za to, ali to bi bio kapacitet možda 30-40 komada, ne bi možda više, 30-ak. Da li je moguće u vašem govedarstvu smanjiti troškove proizvoda? Može. Kako? Gde ih? Pa evo, vrlo jednostavno ću vam objasniti. Gde ga uštineš naplatiti na drugoj strani? U suštini. Primera radi, nemoj da je daješ koncentrat, ona će ti smanji mleko. Nemoj da je daješ dovoljnu količinu sena, ona će da zapresuje kad je daš. Nemoj da je, ne znam, da je daješ dovoljnu količinu vitamina, ona neće ostane stejona. Znači, gdje god uštineš, ona će ti naplati na drugoj strani. Sve ima svoje. Sve ima svoje. Crveno slovo Sveta Petka. Sveta Petka, to kod nas u selu slavi, to baš jedan moj rođak, u stvari iz moje familije, odakle sam ja, on je to prvo počeo da slavi Svetu Petku i svi, celo selo sad je gore oko njega nastavilo. I kao oni to Litija selska. Kao Litija, da, i stalno spremaju. Sad je tu jedan komšije, svake godine drugi ljudi spremaju. Evo, Milica Rajkova majka i Đorđeva baka. Da, da. Evo, zadužena ovde za mnogo toga. Znam da vi ste glavna domaćica u kući što se tiče kuvarica. Kuvarica, ručkove, yes. I ova zimnica. Pretpostavlja ipak da pomaže Snaja Svetlana i unuka Nina, obe pomažu. Šta ste sve spremali? Svega imamo, i turšiju, i kiseli kupus, i onda sve što... Kuvani paradajz. Da, imamo i kuvani bez semena paradajz, imamo i toga. Je to sve za vas ili za sve za nas, i tako kad nam neko dođu goste, mi to volimo da poklonimo. Od srca? Od srca. I ovo je sve za danas? To je sve za vas pripremljeno i donešeno tu da ponese. Hvala vam puno, pa i bit će za celu Agroteleviziju, tako, koliko ste vi spremili. Tako, baš mi je drago. Da, danas je došao i prijatelj. Jeste, i prijatelj. I tata, s obzirom da je Sveta Petka, crveno slovo, celo selo se danas odmara. Jeste, jeste. Danas ne radimo ništa. Radimo normalno, ono sve opasno. Ono oko stoke što mora. Što mora. Velika familija Jakovljević, plemenita loza i jedan bakin rođak, Micko Jakovljević, ovde 1998. napravio jednu svetinju posvećenu Svetoj Petki i danas je slava Sveta Petka, da, i ovde se selo okuplja na slavu, selskoj slavi. Tako je i... Jakovljević, i ne samo Jakovljević, i mnoge familije, Pantići i Ranići, Markovići, familije, jel tako? Jovanovići. Mnogo ima familije u Trnaviću. Prokiće isto ima dosta. Koliko se poštuje Sveta Petka, pa poštuje, u narodu vidite, veliko je. Vrlo se poštuje. Velika je svetinja danas i ne valja
obavljati velike ništa, poslove. Ništa, nikakve poslove, ostavimo sve za sutra. Evo, da, a da kažemo, koji su velike poslove predstoje? Setva, prvenstveno. Jel tako? Priprema zemlje, setva, a posle sve ostalo. Ovdje i tvoj đak, Đorđe, čujem da si ti moj, još uvek... Moj bivši đak. Jesi još uvek u školi, jesi na školi, kraj Petera prvi predaješ veterinarsku grupu stručne predmete. Pored poslova koje obavljaju. U čemu se leži taj održivi razvoj sela, to zajedništvo? Ljudi se još uvek drže. Znamo da nije, ne cvetuje ruže, ali ima li srpsko selo, ima budućnost? Ima. Sudeći po ovoj slici danas. Ima budućnost. Ipak ljudi se drže zajedno i spomažu jedni druge. Pa prvenstveno da kažem ovako, na selu ne moraju nama da uređuje država zakone. Mi imamo svoje. Dođeš mi, dođem ti, pomogam ti, pomogu si. I tako funkcioniš. Druga stvar, u čemu je održivo? Održivo je u proizvodnji hrane. Ne mora da bude to, ne znam, organsko ili ti na... Nek bude tradicionalno, nek bude domaća proizvodnja. Ali da bude naše mleko, da bude naše meso. Da bi taj razvoj bio održiv, pa ne, su ajde potrebi, ovako, potrebne infrastrukture. Pomenuli smo malo pre... Prvo, ja sam došao fakultet, supruga, svi smo tu, vratili smo se kući, mnogo omladine. Kod mene je prolazni put. Mi nemamo izlaz na glavni, urađeno je nekih 200 metara, ali u sredini, ni tamo, ni tamo. Ja se nadam da će... Nezavršeni put. Nezavršeno, u svakom slučaju. Ni tamo, ni tamo. Zimi je veliki problem i nadam se da će to neko čuti, da će vam izaći... Treba transportovati mleko svakodnevno. Koliko pa ne... puta vi predajete mleko na dnevnoj bazi? Dan. Svaki dan. Svaki tako. Dan mora dolaziti. I mleko, i moram da izađem zbog terena, i non stop smo u tranzitu. Dobro, iako je crveno slovo, imate i danas još nekih obaveza. Evo, ja sam došao na slavu kod mog bivšeg učenika i dobrog prijatelja Niđe. Danas je on uzeo slavu u Svetu Petru. On je danas kolačar. On je danas kolačar. Ove godine. Pa srećna vam slava i hvala vam puno na današnjem danu, na vašem vremenu. Pa Bože zdravlje, da se vidimo sljedeće godine u nekoj žetvi ili setvi ili u berbi. Pa mi nemamo kad tada se gledamo, ali napravit ćemo nešto.